sada je bila jedna proba, upravo počinje druga proba, Božićna škola, tradicionalna škola plesa. Koliko ove godine ima polaznika i kako su organizovane probe? Ove godine smo po prvi put kao Dom kulture, sekcija Doma kulture. Inače smo ranije radili kao Swan Dance Company, tako da verujem da mnogo djeca ne znaju da smo to zapravo mi, evo ovom prilikom da kažem. Znači u Domu kulture, sala broj 35, gore na spratu. Danas nam je prvi dan da radimo, tako da smo tek sada upisali decu. U prvoj grupi je njih, ja mislim, 25 i evo u drugoj grupi su njih desetak. Kako su vaše iskustva, dobro nije baš bilo pod okriljem Doma kulture, ali ponovo iskustva su tu, da li deca nastavljaju da se bave plesom i posle ove škole, s obzirom da ona samo traje 10 dana, neko čini mi se to je samo uvertira u ono za ono koje je zainteresovano? Da, uglavnom oko 80% deteta već ostane u klubu. Šta mogu da nauče ovde za ovih 10 dana? Radit ćemo hip-hop koreografije i koreografije za modern balet.